Nee, so ein Bibel und Blatt. Ich war ja so blöd. Ah, Junge. Sei aber mal. Junge. Nee, mein Mann. Ich bin auch gar nicht blatt. Nee, oi. Da war ich mal, ne? Oh. Oio. Da mit, da ist ein ja. Ah, ja. Sag zu garam gomes, com que ele testi, brate. Tá se perdiu, ah, com brate, tá se perdiu. Ja, ich bin liga, brate, moi, fui. Ah, jo. Jo. Prešao ako preko njega, vrati. Ne! Onako, ovdje ne! I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu. Kao što vidite, danas radimo nešto sasvim drugačije nego što imali prilike da gledate. Radimo jedan challenge, a u pitanju je What's in the Box challenge. Šta je fora? Znači fora je da imate dva luda drugara iza kamere koja će stavljati neke gluposti unutra i vi treba da gurate ruku, a da pritom ne vidite šta je unutra i da pogađate šta je. A može biti svašta. Ništa, oni sad odošli da ubace prvi predmet unutra, mi malo da skupimo hrabrosti, pošto ne smijemo da propagiramo alkohol, treba nešto energetski da se popije. Ajoj, brate, šta misliš, brate, smo našli prave ljude za ovo. Umreć. Trebali smo nekog normalnijeg, druže, ja se bojim. Ja, ljudi, evo ga, prva je, brate. Neću prijeti, guramo zajedno, brate. Ajde, dobro i zlu, brate, sve kako. Brate, ljudi, ovo je bilo strašno zanimljivo da gledate kad neko drugi radi, ali sad nije baš svejedno kad ne znaš šta čeka unutra. Aj, molim se, sad čekaj, lic. Ajde, ja sam guno do pola, brate. Nemoj, molim, devo, ovdje mi je presako. Gdje ću ruku gurnut ću ti unutra, gurni. Čekaj. Gdje? Ja na ovaj ti prva runda. Jel na sredini? Znači, ovdje mi je... Na sredini? Jeste. Jel živo? Ja gurni ruku, mrda. No, ja se bojim. Gurni ruku. Ovaj plače, bro. Ovaj je krvaro, daj. Sine, još diši unutra. Nemoj, mrda da ti žuškati, da čuješ. Dobro, a sad da čuješ, nemoj. Ne spipno. Ne, vidim se kameru. Ne spipno. Nisam pipno, brate. Moram pomeriti ovaj Red Bull. Pipni ti! Ne bi srušila. Jo, ja sam... Brate! Znoj mi se ruka unutra, brate, vrelo, brate. Jesi bibno? Nisam bibno. Pa bibni! Bibno je. Jesi bibno? Nisam bibno! Nisam bibno! Ja ba ću ti mamu pobijete nešto! Ajmo ne! Pa si zivo za nešto, brate, šta mi je brio? Da je to. Aj sad. Ne! Pa srđane, gdje ti je ruka tvoja? Stajo! Niže ruk, niže. Stajo, ba! Buraz, nešto ima na kraju, brate, drugačije. Drugačije. Druži, drugačije. Ovo je sve nekako, jedan ovaj, a ovo je skroz drugačije, brate. Nešto je toplo, brate. Buraz, ima nešto, neki reljef po sebi ima. Brate, šta je ovo? Marijana malo napredi. Evo ti ga ovdje. Vidim, vidim. Nešto je mekano, a nešto... Pa ima vrdo pomekano s druge strane. Pa ima deraje neka s druge strane, majke mi, tako nešto... Gdje ga sad? Hvala? Nešto je vruće, bre. A vruće je sunce gre. Kole, šta je? Aj, uj! Šta je tu sa strane nešto? Jel osjetiš? Ne ostavlja tako. Buras, šta je ovo? Jel osjetiš sa strane? Da ima nešto. Neka četka, bro, šta je ovo? Pa nešto! Blizu. Brate moje, ima neke guma neke na kraju, brate. Šta je ovo, bro, četka neka? Jes. Jes, četka, brate, mili. Brate moje. A znaš kao pipam ovo, druži? Pipanem ovo, brate, mrda se! Si rikla ste četka. E, ja sam pipala ovo ovdje. A sad jedan krene da odgledam pokazati četica. Ja sam ovo pipnula, mislila sam da je rekla stelina, a ovo kad sam pipnula, to sam joj rekao šta je ovo sunce ti znaš. A pio kako tvrdo, tvrdo, i onda ovo sine, kako se pipi, ono što počelo me ohop da brda. Stani ovaj brat. Noć kutio brat. Ustani kameri. Marijana, sad ti prva gledaš ovo. Ja, joj, nemojte mi to raditi. Da, majke, ja sam, gledali smo ono sve zajedno, smijao sam se, vrati. A brat, kad si izao kutije s ove strane, brat, znaš kako je zajebano. Ajde unutra. Prva ruku, prva pipa. Jel ovdje gore? Oj, ajde. Nije dole. Ista nisko. Ajde, prva pipa, pogodi šta je, sređen, nemoj gore.
Dira, mora. Ja sam pipnula. Hvala, nemoj mene dirati, bro! Ok, odlizi. To vizi. Kure. Znaš šta? Šta ovo? Nokia 3310. Morali smo nešto jako lagano. A ostio sam dogmiće, vrate. I ja sam ostio. Jer sam pogodio model koji je, vrate. I ja sam skontala. A lupio sam, brate, mislio sam da na ovom neki stari telefon i kao teo sad kažem 30. Joj! Uj, brate, ozno ja se. Još više nije ugrizlo, brate. Šta ti je? Ovo sranje istri pol, lopim. Mene isto, mene ovo bre, ovo me najviše, a pogotovo ovo ovde, ovo sam pipala, mislila sam da je nešto... Kao plastelin, ali ovo kad ne bijeknula i... Idi beži, brate. Što ovdje ima sunce, to je nešto teško da... Ali Leo, pobjegla dobro. Vrati se. Vrati će, jedan dva kaj donio lik, jemo. Vrati će se, brate. Pa čuo se jedan, jaću, ne jaću. Ne smije lit nikoj da uvote, brate. Sprednji. Daj, bre, što je ovo sada? Pa ja nema šta, sve ti prvi. A ne mrda, brate, valjda. Ne mrda, pa to je tako, da ne mrda. To je tako da ne mrda. Kad ga ne diraš, ovo već je tu vata, pa koliki je, brate. Uvijek kod vrata odmah. Nemoj da... Aj, god, mi neću sam, brate. Ne znam. Aj? Gledaj dok sam. Daj, brate, zajedno. Uzet ću, aj ću ti gurniti, brate, unutra, pa neću. Bude samo, brate. Ma ja ne pomeri sok. Ne bi srušila rukom. Nemoj me plašiti, čekaj. Ajde, samo stani. Joj, čekaj, aj, čekaj, nemoj bez mene. Pa gurni, pa! Čekaj. Joj, jako se bojim. Uvijem slobno. Evo koliko je veliče? Kod cijela kutija. Je li tu kod mene? Jes. Kod njega je kod cijela kutija. Sad gegunio još vam. Daj, bre, šta je to? Slobodno. Kod tebi glava. Hoću ujesti. Hoću ujesti. Hoću kod njega. Šta je ovo? Nemoj, molim te, tako me plaći. Još se mrda. Ovo je neka igračkica, kao neka zmije ili nešto. A ja nisam ni dodirnula, a ti si već pogodio. Pa kako ćuti, pusti do pijeta. A, što biste rekli? Nije, nije zmija. Pazi ja! Pazi, urišite, brate. Ali pravo, ješ kako ono glatka, nije biga. Amar, brate, nije li uplašine. Ja ako prstom, ona se pomeri, brate. Da sam ja našao moju. Joj. Silikonska. Znači, znači, putio. Ozljeno, pa ja mislim da mi je... To ti je od straha. Ja sam da onak htjela da kažem da je to od straha. Nemo se ga vezati. Treba se ga fiksirati. Dobre. Da li živa nešto? Buras, je li ovo ovdje već? Jeste. Ja ne obaci ruku. Buras, dokle dođe, kako opore. Buras, tu je... Ja ne obaci ruku. Kod vrata je. Blizu ovdje. Jeste. Ovo baš nije kod vrata. Ja tebi nije, malo se pomerilo po otišu tamo. Slobodno, samo... Evo je. Priđi rukom. Ne. Joj, ja se bojim da se nešto čuje. I mekano i tvrdo je, pa sad... Vaj, svo... Mekano, moje telo otvrdi sam u zubi. Dobra ideja. Evo, tu nešto vrata. Pa te. Ima nešto ako je vir iz njega. Malo tvrđi, rekao bih. Sad se pomirio, jebo mamu, nije tu gdje sam pipao malo pre. Pipao. Pomirila ga, ona drži ga. Gdje držiš? Pa ne znam šta je, on mi je napisnat. Pa nije živo. Nije. Nešto je, ima dva sa strane neka djavala. Šta je ovo je moj prs? Ako sad pogodiš ti, a ja ne pogodim, onda se ona, inak ti ne nastavljam ovo igra. Oooo, da se savija, brate. Mrgiška delo. A gdje su? Hop! Ovo su šofići neki spati. Osupili ste mu glavu. To je bro nešto pokljelo. Pa ti kad njakaš. Rastavio ga, da. Evo ti, šta možeš biti, otko znam. Dobro, sam mi ugrizao. Meni ruke su, brate, sve mokro, brate, sve mi se zemlje. Ime se lijepo. Pa od znoja, brate, od straha. Od straha. Od straha, brate. Ti će pogoriti? Šta je ovo, brate, nešto? Spada. Ovo se nešto navrće na ono. Ne znam šta je ovo. Da ga je našao. Daj mi da mi šta je.
kaže, ne, ovo je nešto gumeno, ovamo i ovdje kraju neki, ne znam, brate. Neko sensor. Teg nešto, brate, ne znam. A nije teg, kakav teg, brate? A igračka, otko znam, brate. Nije. Ma nije. Šta moraš biti koji moj? Pa neka figurica, otko znam, brate. Nisam vidio nikada oko nešto, brate. Nije pogodio. Ovo neka, brate. Nije pogodio, ima čudan oblik. Ima oblik, brate, ovako, ovako, da, ovako da, nešto, ne znam šta je, brate. Ne znam ja. A ima nešto probušeno kroz sredinu, brate. Meni je kao, ono, ovo je kao da se zavrće voda, brate, ali nije. A? No, sad gledajte česmu, ono, ono što pršti onako. Marijana je pogodila. Jeste, brate. Ja, znaš ga je pogodio. Ja sam mislim neka igračka, znaš, po... Vidimo, ovo je još savija gumenor. Ej, povedi bilo već. Da, je povedi bilo. Neka igra, ja sam mislim neka igračka, majke mi. Sada pa ti još prave stvari, jel? Jer ga pojao, mato! Šta ćeš, fiksi da je Bog ne veš ga unutra. Na lanici, aj. Sprema? Joj. Svaki put kada lanica kao ovdje me preseču. Samo da nema miša. Tu priča, pobjegla je, vataj ga, bre. Ajde. Gdje stoji? Trči, bre, to. Joj. Šta ovo? Što ti je, bro? Ja, šta bode? Šta bode, bro? Joj, si mrda. Ja mrda sam. Pa kad ti paš provjeri. Od gore, nije gore. Leži. Ajmo krenuti od gore. Leži na ovo. Aaaa, ima ne, aaa. Znaš, tanko bure za oštro, ja bih rekao. Tanko, tanko. A ovako sad ga po... Oh! Oj, joo! Ima ne... Na me, to sam ja. Ali živa to. Nije još. A živeće. Nije još, a nije. Ma puno nečega, brate, je oko... O, tanko, a ošto je da... Brzi. Mrtav jež. Ubili ste ježa. Je li neki čičak kao nešto? Nije. Šta je ovo, brate moj? Meni isto ličilo da je jež. O, brate, pa sad će mrdno, brate, pa nemoj. Mrdno se. A ovo sigurno nije jež. Nije. Druže, ali oštro kod jesti ješ. Izgleda, kao kod jesti ješ, brate. Majke mi, oko ugla je, brate. Brat. Znaš šta je, brate. Znaš šta je. Tvoja četka, brate, žičara za... za sudare. Sudopere, jes? Za sudare. Jebo, mamu svoj. Ukrali mi od kuće, brate. Znaš šta rade tom kobra. Utovare. Utovare. Živojko. Vataj, obrat, podvoriš. Ne, znaš ti da omrta je mene. Da se nalazi? Svira, tu, tu, tu. To je... To znaš šta je. Šta je? Ali ono što je na njemu. To smo iskoristili kao podmetač. Šta je? Aaaa! Nešto saveta. Ima ispod. Dobro, saveta, bravo. Da, nisam pogodila. Nisam govno stavili u saletu, brate. Nisam pogodila ni saleta, da je to. Druže, pa nešto što niste gledali rukama dirati, stavili ovdje. Osjeća se, mogu ti reći. Ne smiješ da vadiš ruku, ni po kod cijeni. Znači, kad pripreš, ne smiješ da vadiš ruku. Kuda ne, ne vadim, iz da, ovoga. Da. Te, bra, nešto su, u što ne smiješ. Dobro, ne vadi, nisam i dostaje. Šta je to? Nešto odvratno im rekao. Glonu neko, a? Druže. Sam požao da izbolivite. A to je bre, šta je ovo? Sve u moči ruku slovodno. A ovo je da puta u moči bre. Stavi ruku to. Ne, nije prst upao nešto, ne znam šta, nisam videla šta je. Koje boje, ne znam. Zasmurio. Ajde, nemo te ne jebat. Druže, ako stavi ruku govno, plazbit ću vas sve, brate. Praći te ruke, to sigurno. Praćiš ti je, brate. Da. Tvoje kjeve. Jebo, mamu. Mi se retardi. Šta mi ćeš od sebe napalj, vato? Kaže tvoje kjeve. Moja kamera upadne u govnu. Šta se mi je napalj? Jo, ja neću viš ovu majka ti. A jo! Ajde, daj. Jesi kažeš da je? Proliju, brad. Aj, jo, ja ne znam više. Ruže, šta može biti? Tipi, tipi. Ne znam da vadiš ruku. A može izazvrat, neće pogoditi tako nikada. Hoće.
Pa čim ga vidite? Znači neke boje, je ja? Pošli da te rupe. Mora biti neke boje, pa ima čiji izvadi. Ostin kečap, brate. Ostin se dovolj, brate. A ti ješ da se ostin. Kečap! Jest, a ja sam osnovna... E, ja, dobar, vasti se, brate, ja osjeću... Kjesije, znači. Znači, kjesije. Da. Sad su garam govno skupili, kjesije, brate, sigurno, tu naš kudnacić. Okreneš, uvodiš, pa ga... Jojčku. Brate. Znači, u kjesije što odrato, što nisam ne gledati rukama. Ja garant, ja brate. Aj, sad ti je pravi. Ajde, Marijana, prijeti po ruki. Uzmi ovu kesu, uzmeš, si kesu, uzmeš kesu s polja i onda zove, pa tako sam ja, brate, ko zna šta je, brate. Aj, joj, si nako i jasno nešto mlita. Pobuno nešto mlita, brate. Nije ovo fora. Šta ste korali? Aj, to je. Ta smrdi ovako, brate, da zna šta je. Ovo, brate, ovo. Govno, brate. Ta vest krenula mi je ovo. Te, aj, joj, neću moći kuću, je zlosljena. Meni je ovdje... Duže, ovo da neki sir pokvare mi. Ali ovako, pipa sam prema kese, ovako je mekano je, brate. Jeste. Ali imaj malo i tvrdog, polako to bude. Marijana. Mokar mi prst samo toga, brate. E, ovdje mi je našto krenuo. Druže, povraćat ću ovdje. Čuo ti, brate. Evo preginu, bre. Ovo zadnje? Nije. Šta nije, bok? Daj, bre, šta je ovo? Mokro je, buraz, mokro i smrdi. Pogađajte, pogađajte. Uvijek mi krene. Pogađajte, začepino se. Sad to si ti ovdje. Evo. Ja ću, prići ću da namisti Marijani da pipne. Pogađaj, šta je? Više, ja ne mogu. Ne za rakiju, onaj. Blizu si. Komina. Blizu si. Jedna stvar. Grož neku jabuku, ja ako znam, brad. Sliču, blizu jabuku. A nešto si međa izgledali, brade. Smijeli smo. A, nije jastivo. Nema jastivo. Nije više jastivo. A buraz neke jabuke, brate, nešto, otko znam. I meni je delo kao kajsija, ili tako nešto. Ne brišiš, brate, od njega. Nije smo da brišiš. Izadit ćemo za svaki slučaj. Jebo, maj, da si mi dali, brate. Trula gruška. Trula gruška, brate. Spremali smo ovo dugo dano. Te, bra, moj, pa ne moš to raditi, brate. Otvori tamo, zove, sakri. A, je, dobro, kad nisam povratila. Ovo, joj, brate. Kad se sad nisam ispovraćala... Ali ovo smrdi, brate, moj. Neću nikad. A! Uh! Još da sam vidjela, tako nema. Brate, ne mogu... Kako to da im padne, ne padne. Ništa, evo, ovo je posljedna stranica. Skupi snegu, skupi hrabro za zadnje, ajde. Popi malo. Popi malo. Opet ima ovaj... Opet ima za gnjezdo, brate. Edo ovdje mu dođe. Znaš to koga? Ima neko... Jao. Šta je bilo? Ima nešto mekano. Šta ima mekano, nemoj? Ja sam bilo pa neki tanjirić. Ja, nešto digalo, brate, moj, fuj! Da, brate. A sad mi smrdi ovu krušku, brate. A jo, ne znam šta, nešto je... Sad ne mogu da osim šta je, brate. Mi. Ne osim. Aaaa! Šta sam gurnuo, brate? Nema tragova, znaš kako je. Ajde i guraj, sad čekaj. Pa bilnula sam. Šta si pil? Ja sam jebnula za ne. Pa skočila bi odane spilnula ovo što sam ja pilnula. Joj, daj bre. Šta ti je, brate? Pa nema šanse, kao neki crvi da su. Kao neki crvi, krti jebe. Pa neki mi svoje moje strane ovako nešto. Pa mi nešto ligao, brate. Ja, Ljuga, ja smo pecanuši. Al crvi nisi. Crvi nisi. Ma može i. Ma daj bre, pipni svoje moje strane vam. Isto, s kojeg već strane. Ja ne stavio. Ovo činio neko. Šta je to, brate? Fuj, kako je ligavo, brate! Ja sam ti rekao. Pogledaj kako masam prst, brate. Jebo, mamu. Ja, ali ne osjeti... Osjeti se nešto. A meni se osjeti prst na onu krušku, razumiješ? I na ketchup. Sve se to izmiješalo, ne budu da razaznam. To je, brate. Kako je, fuj, brate. Pa ne osjeti za to inače. Ne osjeti. I bez boje. Joj, brah. Ovo je činija. Hoću činija. Ima činija, ne? Litka činija, ne? Činija, bog te materi. Pa dobro, nešto je. Nije tako mala činija. Ono kao ovako činija. Nije činija, kao poklupas nekih nešto ili ono možda od cvijeća, ne znam. Ahajoj! Da si ti roku činio se nešto. Nešto digao posle, brate. Onda. Johohohohoj! Kako sam prešao ovako preko njega, brate.
Ima ovako je gareb. Daj bre, šta je? Ajde ovako, ko ne pogodi, taj jede to. Daj, šta je to? Ja smete. Gde će jesti to? Gde će jesti to? Ti o majko. Kad se ispečeš? Sve jesti. Kad se ispečeš? Joj, ajde, znaš što, znam što je crvi. Crvi gamižu, naš gamižu lagratni. A bi rekla sam jedno da se crvi. Aju. Isto. Dobro je crvi, ali ne bojim. Ni glista, ja to mogu. Ali brate, ovo je nešto ružno, odvratno. Ajde, brate. Napustila mi, kad sam napustila. U ruku traži, ne znam što je, brate, ne mogu ja sam. Šta da tražim? Oj, oj, nešto mi je prsnulo. Alo, pa šta radiš ti tu? Šta radim ja ništa, brate, tražim i dalje šta je. Nešto mi je prsnulo, brate. Prsno je. Daj bre, šta je ovo? Ne mogu više, je li ovo živo ili šta je? Je li je nešto da se jede? Daj bre, šta ako je živo, neko životinja? Ne! Sve, šta si radio? I pa tražim ovdje šta je! Daj, meni ti po prstima nešto stavio. Ja ste po prstima stavio. Daj bre, da me pipa nešto. Buraz... Gdje? Ode žele vidim nešto. Brati, ne mogu da... Do... Dole ono lijevo i dalje, brat. A može to da se onako... Odi ne! To je bilo, ćeš reći, brate. Ne znam. Grize nešto. Ne, vidiš da me poprska. Majke mi, mokra mi je ruka skroz. Pljuje, pljuje voda. Ja pljuje. A nije Kamila, brate. Neće Kamila staviti ovu godinu. Ne! Daj bre, to ti mene zajebala. To je mene zajebala. Kako ti je ovakšina, pa nešto si otkino. Šta je to? Ja makaroni, brate. Makaroni? Daj, brate. Ne znam kako prešao. Pa samo si trebalo da prešao. Pa kad sam prelazio preko, ide oko ima naš. Ma doj, brate, crvi, crvi. Ja sam više prvo da možda kukuruz kuvam. Brate, morat ćeš... To sam i ja mislila u početku. Morat ćeš ponovo ovo praviti. Ne, doj, ja brate. Jebem ti. Uh, čoveče, znači, ove... Ljudi, brate. Živjeli smo. Preživjeli smo. Ljudi, konačno je gotovo, brate. Preživjeli smo. Bilo je mnogo lakše gledati ovo nego sam raditi, znači biti s te strane nego s ove iza kutije, brate, mnogo je strašno. Nego, ako vam se svidjelo, ostavite like i subscribe na kanal ako ste novi, pokažite podršku i od vas zavisi da li ćemo nastaviti s njim ovaj serijal. Znači, ako vam se svidi, nastavit ćemo dalje sa challenge-ima na ovom kanalu, s vremena na vrijeme, ne često, ali... Kao što sam rekao, od vas zavisi. Ako vam se svidjelo video, lajkujte i komentarišite i predlažite nešto što bismo mogli dalje da snimamo. Naravno, pišite dole ovaj predloge za sljedeće challenge i ako pokažete podršku, naravno, nastavljamo snimamo ovo, bit će sve luđe i luđe, tako da od vas zavisi da li nastavljamo i što nastavljamo, znači dole predloge u komentare. Toliko za ovaj put, opišite like, opišite dugme za subscribe i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!